blizu kojega većega mjesta nalazi se Split. Gospodine Laki, ponavljam. Blizu kojega većega mjesta nalazi se Split. A. Dugopolja. B. Dugobaba. C. Muća. D. Trogira. Na vama je da odgovorite točno A, B, C ili D. Izvolite, gospodin Laki, ako ne znate, tražite pomoć. Izvolite, ako nije jasno, ponovit ću vam. Su to kao otoci, to je... Laki, ja što znam, ne smijem vam pomoći. Traži pomoć. Dugopolja nije. Muća. Jesu čini da je D? Laki, ja sam preko sti mene, ja tu ne znam. Mene se čini da je Trogir. Komisija tamo zna, ja stvarno vjerujem to. Hajde, ponovite mi, mene se čini da je Trogir. Tražite pomoć. Kakak? Tražite pomoć. Drugo polje, koje mučke, mučka, muče. To mučka je. Laki, točan odgovor ti je po D. Ja pa rekao sam. Laki, ne gledaj mene, trebaš pomoć, komisija je to. Gospodža, gospodično, ne znam, kako se stara, nebitno, ne vidim te. Dobro veče. Pa Trogir je. Imate... Dobro veče. Imate... Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Hvala, da su ključe. Dobro veče. Pa, dobi, je li to možda ovaj kronika? Laki, trebaš pomoć. Sam ovo. Halo. Da, halo. Čujemo se. Halo. Čujemo, čuje Laki vas. Dobro jutro. Dobro jutro. Laki, točan odgovor je pod D. Kako? Pod B? Ne bi mogli raditi to pod B. Je li točan odgovor Laki, B? Laki, tražite pomoć. Nije. Ja to ne znam, komisija tamo, ja ne znam što. Naj to me započe. I meni... Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Laki vas čuje, pomozite mu, izvolite. Laki? Da? Laki, točan odgovor je pod D, Trogira. Pogodio sam. Laki, komisija tamo, ništa ti nisam rekao. Pa, pod D? Ne znam ja, Laki. A nema ga mulja. Laki, treš pomoć. Hajde čuvamo se. D. Dobro večer. Dobro večer, izvolite Laki pomoziti. Dobro večer. Mogu dobiti Lakija? Evo, slušaj vas Laki. Čujemo se. Laki, molim te, traži pola pola. Znači, ide na tu polu. Pola pola ili molim te. I... Ajde ti je pola. Ajde, ide ona pola. Znači, to je ostalo. A, C. Pod A i... C. Znači, otpalo. Dobro. Pomoć treba. Drugo polja muče. Ja slovo, čujem se. Halo, čujemo se. Dobro jutro. Dobro jutro. Točan odgovor je pod A. Pod A? Ne žuri, trebaš pomoć. Nisam baš siguran, ne se čine da muča. Ma koja jaja? Trebaš pomoć. Da, ajmo još dalje ovaj. Nisam zaspao, još sam budan. Drugo polja muča. Šte, kako muča, koja kajdina? Trebaš pomoć. A se čujemo? Halo? A mi ste vama zaspali, ja sam još budan. Laki, ili me čuješ? Da. Ili podajali C? Slušaj, Laki. Da. A, 100%. Znači podaje. Nema me zeknuti. Zvolite, zvolite Laki, traži pomoć. Pa, preko podaš. Halo. Da, čujemo se. Halo. Laki? Da. Točan odgovor ti je pod A.
Znači ima nešto u tome, to daje. Laki, ja ne znam. To daje. Koliko znam, komisija je tamo, ovo? Izvolite pomoć sredstva. Evo, da? Da, čujemo se ovaj... Znači, Dugo Polje... Laki? Da? Vukni golube. Muć, muć, to ti je blizu Splita, a ne Dugo Polje, tamo ide autoputa, znači, ovo ti je cijet, cijet je od ovoga. A gdje, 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 taj... Muća se zove. Šta te mučkaju? Ko šta te mučkaju? Nemoj leći nad mučkat. Mučka. Pa to... Neke mučke. Pomoć traži, pomoć traži. A nemaj me vraćati tu gupariju pod aje. Mučkaju te, da je te mučkaju. Hvala.